Rebeka, tvoje tradicionalno jelo je? Proja. Isto proja. Da li znaš kako se pravi proja? Da. Ajde, izvoli, reci. Metemo vode da se kuva, posmetemo brašno, metemo jedan tanjir, obrćamo i to izađe, metemo kupciju i metemo renu i izađe. Izađe proja. I da li će da zoveš nekoga da proba? Da. Koga? Stefo. Ajde, Stefo. Kako je, Stefo? Dobro. Dobro, znači tvoje tradicionalno jelo je?